Dobar dan i dobrodošli na kanal UEKO televizije i u još jednu emisiju UEKO popodne. Ovu emisiju započinjemo jednom lepom pričom. Udruženje za autizam koje se nalazi ovdje u Subotici pre izvesnog vremena, odnosno njihova predsjednica Suzana Skenderović je državnom sekretaru doktoru Nenadu Ivaniševiću rekla kako ima jednog zaposlenog koji želi da studira. Nakon toga desilo se to da uz posredstvo Ministarstva za rad, socijalna pitanja i boračka kao i zapošljavanje, taj dečko je dobio stipendiju. Radi se o jednom našem sugrađaninu, Alenu Mustafiću, koji je danas naš gost kao i Suzana Skenderović. Dobar dan. Hvala vam na poziv. Dobar dan. Alene, da li nam možeš reći šta si ti oduvek želeo da studiraš? Moja najveća želja je da se potrudim, da ne odustanem i da završim fakultet, da steknem 7. stepen školske spreme i voleo bih posle studiranja da radim na kompjuterima. A šta konkretno? Kako si se osjećao kada si čuo da ćeš da dobiješ stipendiju kad si prošle nedelje bio u Beogradu? Ja trenutno radim u udruženju Autizam Subotica. 29. decembra prošle godine posjetio nas je ministar Aleksandar Vulin. Pohvalio me je i obećao mi stipendiju. Rekao je da su ministri tu da pomognu ljudima sa invaliditetom i da oni zaslužuju šansu da nastave obrazovanje. Kad sam shvatio da sam dobio stipendiju, nisam znao da će se to ostvariti, a u Beogradu kad sam potpisao ugovor i obišao Fakultet za informacione tehnologije, bio sam oduševljen. Sada su mi poslali materijal da učim za pripremu. A i kada kreće škola? Od oktobra. Od oktobra. I znači krenulo je sada da sam sad kao student kursa polaznik. Znači sada smjer, se pripremaš. Organizacija, smjer sam organizacija poslovnih sistema. A jesi to hteo? Pa to je samo onako za početak, a onda ću neki drugi smjer upisati. To su informacije tehnologije. Ovo je već treći smjer po redu. Drugi u stvari. Gospođo Skenderović, kada ste čuli da će stvarno, eto, vaše zaposlenik, da tako kažem, ići na studije. Šta ste prvo pomislili? Ja negdje samo moram da vas ispravim. Svečano otvaranje je bilo sobe za senzornu integraciju kada se sve u stvari to desilo. Tada je prisustvovao i ministar Aleksandar Vulin zajedno sa gospodinom državnim sekretarom Nenadom Ivaniševićem i tada se pričalo i o problemima s kojima se mi suočavamo u udruženju i tu smo mi negde nagovestili da imamo jednog zaposlenoga koji ima jaku želju da završi fakultet. Negde ja iskreno da vam kažem uopšte nisam mogla da verujem u svu tu priču. Nekako mi svi koji pričamo o problemima osoba sa invaliditetom, jako puno morate da prođe vremenski period i pričanja i lobiranja da bi se uopšte nešto desilo. A ovo je fantastična vest, ovo se odvilo bukvalno za 5 minuta i posle nove godine kada smo dobili obaveštenje da je stvarno Alen upisao fakultet ITC negde. Hvala ministarstvu, hvala gospodinu Nenadu Ivaniševiću, hvala u stvari prvo vlasniku fakulteta ITC, u stvari kompanije Comtrade Veselinu i Evrosimoviću, koji je ovom prilikom pokazao humanost da je jedan čovek koji je vlasnik tako velike kompanije svetske, da je deo prosto nešto što ga ni ne košta, naravno da košta truda svog osoblja koja će tamo da bude, jako lepa poruka da bi to svako neko trebao nešto da uradi i da se pruži naravno obrazovanje visoko za osobe sa invaliditetom. Da. Što znači da samo treba volja i želja? Samo volja i želja, upornost i kako je rekao gospodin Veselin, i da se uči. Nema tu, znači on je rekao, negde je njegovo studiranje online, u stvari ne negde nego jeste online, on će ići na polaganje tamo, naravno da mora da uči, da se pokaže jako ima veliku volju, to su stvarno svi tamo odmah uočili i čak što više fakultet je izašao u susret tako da će slati osoblje fakultete ili kompanije da sačeka Alena na autobuskoj stanici, da ga sprovedu, da položi, ne položi, zavisi kako bude učio i tako će ga i vratiti, tako će se on vratiti i u Suboticu. Mislim, onako kako bih vam rekla, sva volja postoji svih ljudi i ja mislim da će negde to uspeti.
I to je nešto retko što možemo da vidimo, je li tako? Pa bila mi je navika u srednjoj školi da budem takav, da stalno budem uporan, samo da mi je ostala sad i dalje. Ako sam izgubio, onda sam malo drugačiji, više. Kao da neću imat volje da učim, šalim se. A imaćeš ti, u tebe verujemo. Ali navika samo da mi je ostala ista, jer je izgubljena od 2 godine. A da nam kažeš, da li voliš da radiš u udruženju i šta radiš? Šta radim u udruženju? Pa ako je nešto obavezno, da nešto rade ljudi, ono na 30 minuta, 1 sat, onda moram pomoći. Ako je obavezno. I ono, kako da kažem, sedimo, družimo se i očekujem da mi, da dobijem zadatak tamo. Recimo, ja bih volio da radim tamo kao administracija, ono, nekadašnja, i da neki laptop pomažem tamo. Ono, dosijevi da se daju ili nešto. Ali u autizmu toga nema. A ti se stalno usavršavaš kada su u pitanju kompjuteri i te IT tehnologije, je li tako? Neke nove programe savladavaš? Pa, u smislu, ja sam u osnovnoj srednjoj školi jako bio slab što se tiče informatike. Svi misle, zašto nisam imao vremena da učim, a zato što sam sad shvatio kompjuteri su zanimljivi. I da se radi u njima. I kad sam išao u bankama, bilo mi je zanimljivo što se radi u šalteru. I onda kad sad, i onda kao želim takav posao da radim. I neki ljudi govore, to je lep posao. Gospođa Skenderović, polako nam se bliži i dan autizma, je li tako? 2. april. Svake godine u saradnji sa lokalnom samoupravom vi ovaj dan obeležavate. Ako se ne varam, ovo će biti 3. godina kada će da se upale plava svetla, je li tako, na gradskoj kući. Da li nam možete reći na koji način ćete ove godine da obeležite taj dan? Ove godine, eto, bit će osvetljena svakako gradska kuća, zahvaljujući lokalnoj samoupravi. I ove godine se i kod nas desilo tako kao i kod Alena san. Znači, pre par dana smo samo nagovestili da bi hteli da organizujemo humanitarnu žurku koja će se zvati Pobedimo predrasude. Vlasnici Gentleman's kluba su nam izašli u susret. Humanitarna žurka će se održati 7. aprila. A kako mi uvek nešto pričamo i uvek naše želje i naše probleme, onda nas je negde čula Iva Vučinić. Ona je odmah rekla, evo ja stojim uz vas, tako da će na tom samome koncertu pevati Bojana Šarović, Nebojša Vojvodić, Iva i Vuk, Mirna Radulović i bit će muzička podrška Živko Trajčeski. Ja bih dodao i Slobodan Vasić i onaj što je peo Haus u glavi, Igor Tersija. Znači, morat ćemo da izdavimo. Voleo da on bude i da peva. Može i Mr. Black. Da, ako budu mogućnosti, ja verujem da će oni doći, sigurno. Ko zna, vidjet ćemo. Imaćemo Plave Maje. Plave majice će fudbalski klub Spartak i Šnajdera Elena Leka Plus i zatim Stil B. Oni će raditi bedževe gde će pisati Pobedimo predrasude. I stvari to je i početak jednog projekta koji smo mi dobili ispred pokrajinskog sekretarijata Pobedimo predrasude, gde će biti i radionice uključene po vrtićima, osnovnim i srednjim školama na temu Pobedimo predrasude. I samog 2. aprila smo se evo i danas dogovorili da će biti u osnovnoj školi Sonja Marinković, u Ivan Milutinović, negde Želim Đuro Sala i Palička škola su nama naklonjeni za saradnju. Gimnaziju bi voljeli isto da uključimo. Pa ćemo samog 2. aprila raditi i pravit ćemo male poklončiće koje ćemo svima koji će doći na koncert doći. Pa ćemo im pokloniti. Tako ja da je sam to... osnovnu školu Sonju Marinković završio. Pa zato ćemo tamo i tamo da radimo. Tamo su me jako voljeli. Da li su deca sa autizmom, da li prema njima su velike predrasude, recimo? Da, ja to evo svih ovih godina pričam zato što negde mi uvek dobijemo da su to deca nevaspitana, ali oni samo ne razumeju. Ja mislim da su oni zaslužili svako ovako da mu se ostvari san i prosto samo sa razumevanjem i ljubavlju da im se pruži. Ali to je veliki proces i mislim da ceo sistem trebao bi da se promeni da bi bilo oni u stvari sa razumevanjem. Ja često kažem građanima i volela bi da to tako bude, da to nisu deca nevaspitana, to su deca puna ljubavi koja stvarno zaslužuju podršku i razumevanje. Evo imamo jedan pravi primjer. Ja mislim da bi takvi ljudi samo znali učiti na pamet. Da kao učenje sa razumevanjem bi shvatili šta je, kao ja na primjer. Ne razumijem šta je znači učenje sa razumevanjem. Ono, uzmeš knjigu i tekst. Ja pročitam nešto i onda opet ispadne uči na pamet.
nikako ne znam da pamtim ono, a sa šta znači s razumevanjem, možda da razumeš tekst i da svojim rečima objašnjavaš. Jer neke nepoznate reči imaju koje ja ne znam da objasnim i tražim pomoć. Kao da se to prevede, da se razume. Da bi objašnjavao stvarno s razumevanjem, ali ja i dalje napamet. Ja verujem da oni imaju stvarno, svako od njih ima neki talent. Da li je to muzika, da li su to kompjuteri, da li je to crtanje. Da. Sigurno neko od njih, svi imaju oni talent i trebali bi da budu iskorišteni na taj način. I trebali ti talenti da se razvijaju, je li tako? Da. I za kraj razgovora, šta biste još dodali da mislite da je bitno da spomenemo, da gledaoci znaju? Pa bitno je da imamo njihovu podršku i njihovo razumevanje i da prihvate našu decu u okolini Subotice, pošto stvarno imamo veliki broj. Znači, mi svaki dan dobijamo neke telefonske pozive koji žele razumevanje i podršku. Negde nam je jako velika podrška u samom radu udruženja potrebno, jer smo mi to zamislili kao centar za autizam. Eto, dobili smo i sobu za senzornu integraciju. Ovaj prilog što će biti od humanitarne žurke, bit će namenjeno igralište, želimo da napravimo i želimo ponovo da sprovedemo našu letnju školicu i da u jednoga dana budemo kuća otvorena celoga dana i da budemo podrška sredini i društvu. I šta bi ti rekao, Alene, gledaocima, recimo, što misliš da je bitno da znaju? Nešto sam razmišljao da kažemo, sam je otišla misao, pa šta sam teo. Što se tiče mene, ja bi da zarađujem, mislim, moja želja u budućnosti je da zarađujem i da dobro živim samostalno. A šta sam teo da kažem, recimo, što se tiče mene, koji je moj talenat, ja ne znam ni stvarno koji je tačan moj talenat. Neće, teško se može objasniti, niko neće da mi kaže u čemu si stvarno talentovan, Alene, kao izgleda da ja nemam talenat, ali imam malo u matematici, u pamćenju teorije na pamet. Ja sam profesionalac u pamćenju teorije na pamet, ali na spor načine, na brz. U tome sam malo talentovan ili 20% u matematici i gde sam još talentovan možda u kompjuterima, možda još i u crtanju. I u zapažanju, mislim, to je sigurno. Znači, to u razgovoru sam primetila. Detalji mu čine sve, je li tako? U kom smislu još da kažem? Nešto da pamtim ono kako se šta zove i koliko ima godina i ono... šta je po zanimanju, ne znam, takve neke stvari. Mislim... Ali teško se zna kod mene šta je stvarno moj talenat, 100%. Sve onako nešto u četiri stvari, ono, pomalo ili izjavno. Pa dobro, talenti se otkrivaju kod svih ljudi i razvijaju se vremenom, tako pa ćeš da, i ti. Ali svi ljudi imaju ono u jednoj stvari gde su 100% talentovani. Ja... Nažalost, ti si onda svestran i imaš nekoliko talenata, jel' tako? Treba im pružiti šansu negde. Meni je izjednačeno u 4-5 talenata. Stvari, mislim, gde bi talentovan bio. U jednoj moram biti 100%, nisam nigde od tih stvari. Treba dozvoliti društvu u stvari da oni pokažu da su korisni u stvari društvu i da oni mogu i da rade i da budu zaposleni i da se školuju i da se kreću gradom. Znači, samo im treba pružiti priliku. To je negde moje, jer negde možda i mi sami roditelji kočimo našu decu, ne mogu pa ne mogu, a u svakom slučaju ko zna šta sve mogu. Zato treba ih pustiti i ispitivati terene šta oni sve mogu. Hvala što ste bili gosti emisije Eko popodne. Hvala vam na pozivu.